Aleksić igra na mali broj poena, oni su ekipa koja prima možda 70 poena u proseku. Dobro su skakačka ekipa, mi moramo da zaustavimo taj skok i da ih pretrčimo, to jest da igramo dobro u tranziciji. Kontrapad je ključ ove utakmice, definitivno. Svi smo motivisani, svake nedelje treniramo sve jače i jače i definitivno ta motivacija nikada ne pada, samo raste. Nešto pozitivno definitivno se budi u nama i želimo da se nadmećemo i želimo da igramo protiv ih iskusnih i da učimo od iskusnih, ali definitivno mi pokazujemo da možemo da igramo sa njima i odličan rezultat. Tek ćemo napraviti nešto ove godine, jer tek će videti naš talenat i koliko zaista možemo.